vasero probi su nefisen. Koja li je tajna mnogo para našeg Vučka? Koja li je tajna? Mi smo našli još para. Koja li je tajna mnogo para našeg Vučka? Koja li je tajna? Koja li je tajna? Mislim da u pitanju je buduća inflacija. Kažu da će mladi da dobiju opet po 100 Recimo odem ja do radnje sve da kupim, a izađem samo s jednom kesom. Pa zbog ovih sankcija sada nestaje nam benzina, nestaje nam benzina. Raste cena, nije lepa, al dok je Vučka za nas biće para. Biće para, biće para, biće para. Biće para, biće para, biće para. Mora, mnogo ljudi se od rata boji. Brašna, ulja nema više. Treći svetski rat nam preti i na vrata kuca. To se puca, to se samo puca. Tel mi zvoni, pitam koja stranka, to je hoće znati, misli moje, da li glasam ja? Pričamo nas dvoje, prolaze minuti, sati, dani, brate, muke moje, mi pričamo. I to je sve. I ne može gore, to se tamo puca. Želim pomirenje, da više ne puca. Želim pomirenje, da ne puca, da se smire. Bože zdravlja, Bože zdravlja, Bože zdravlja. Bože zdravlja, ja po Šiziću. Dok skače cena nafte i još nastavljam, ja vozim se na plinu i još nastavljam, ekonomija je sjebana i još nastavljam, ljudi pune sto kanistera i još nastavljam. Al dok je Vučka za nas biće para. Biće para, biće para, biće para. Biće para, biće para, biće para. Mora. Sto evro od Vučka, noća sam sa njom. Sto evro od Vučka, noća sam sa njom. Sto evro od Vučka, noća sam sa njom, noća sam sa njom. I da će nam da stotku od Vučka, ja sam sanjao, stotku od Vučka, ja sam sanjao, stotku od Vučka, ja sam sanjao, stotku od Vučka, ja sam sanjao. Da li će nam da? Ladies and gentlemen, the winner of Eurovision Song Contest is Serbia! Congratulations! Nemamo pare, molim. Zašto su ispraznili se u poslije?